Evropska unija je ovde ponudila neki dodatni podsticaj za države Zapadnog Balkana. Toga će od tih 6 milijardi, oni će biti naravno raspoređene po veličini države, tako da Srbija će dobiti oko recimo 1,58 milijardi, Kosovo tu sleduje negde oko 800 miliona eura, tako da po veličini države i broj stanovništva je to raspoređeno. I to su neka sredstva koje mogu da se upotrebe za, ispunjenje te reformske agende, da se ubrza taj proces reformi i sam put ka Evropskoj uniji. Ono što dodatno plan rasta nudi, jeste da on nudi dodatnu integraciju u sferi ekonomije, to je su zajedničko tržište. Pa tako recimo SEPA je jedna ono veoma dobra inicijativa koju ona, to će omogućiti plaćanje u Evropskoj uniji bez tih dodatnih troškova, bez provizija, bez tih nekih taksi. To će naravno pojeftiniti transakcije, to će ono imati veliki, veliki podsticaj za ekonomiju i ono, ekonomija će mnogo lakše funkcionisati sa Evropskom unijom, pošto ono, to će biti plaćanje kao unutar države, tako da znatno to olakšava.